imam zadatak za tebe. Vratio se u Srbiju. Penzionisan sam, nisam više u službi. Ja ne ubijam više. A jeli, šećeru, jel penzioneri nose pištolj? Vojska ili policija? Odakle namrljate, jetri? Ukrajina, Afrika, mrtvih koliko hoćete. Ođe. Danas imam pozdrav od starog poznanika. Nudi život za život. Ubili ste mi ženu! I šta ćemo sad? Da čekamo da umri ili da ga skinemo? Nisam znao da te zanimaju zatvoreni slučaj. I? Nema i. Ubiću ga. Dao mi je dva dana. Ja mu verujem. Jedan dan je prošao. Priča si da ste krenuli jedan od drugog. Treba će mi jedno par devojaka da znaju da kadriraju. Da računam na tebe. Apsolutno. Odakle fotografije, bre? Slušaj, ti. Moj gazda je najgori kad je pritisnut. Što ga nisi ubio kad si na priliku? A gde je tu onda zabava? Halo. Imate zeleno svetlo. Biblioteka u 12. Ovo ćete imati prilike od večerasa da gledate u Beogradu. Reč je o ostvarenju Poslednji strelac i on je ulogom u ovom filmskom ostvarenju ostvario još jednu ulogu, pa je tako to pridodao svojih 150 na filmu i 70 ostvarenih uloga u pozorištu. Ovoga jutra pred crvenog tepiha moj gost u studiju je Miodrag Miki Krstović. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovog jutra na ovom mestu sa nama i ovde vas za ovaj studio osvežu posebne uspomene, je li tako? Da počnemo sa tim. Da krenemo od toga što ste osetili kad ste zakoračili ovdje. Malo pre kad sam dolazio, jer zadnji put kad sam bio kod vas, niste bili u ovom prostoru. I kad sam video ovu zgradu i ovaj studio, baš sam se uzbudio, jer evo 49 godina kako sam, to je bio moj prvi profesionalni posao. Snimala se serija o kompozitorima, biografije kompozitora, to je bilo o Schubertu i to je bio moj prvi profesionalni posao i tako da sam se ostio jako uzbuđen i mi se setio da je to bio prvi glumački zadatak ovde u ovoj zgradi pre 49 godina. Sledeće godine u ovo vreme slavimo na ovom mestu. U junu dolazi kad je bilo snimanje. Važi. 50 godina, pola veka. Pa i da vam još nešto lepo kažem. Na tom snimanju sam upoznao lepu devojku Ivanku Vučković, koja je danas Krstović. Da, dakle, pa onda zajedno da dođete. Eto, sledećeg juna i vi, gospođa Krstović, ćete biti moji radoviđeni gosti. Pa sad, evo, kada se vratite i taj mladi Miki, kad bi bio sada, kad bi pogledao ovog 50 godina kasnije, šta bi mu rekao? Uradio si mnogo. Pa, šta da vam kažem. Evo, juče sam baš gledao film koji je pre 40 godina snimljen, možda i više. Divan dan za banana ribe na RTS-u 3, potpuno slučajno. Nisam mogao da verujem kad sam sebe video pre 40 godina. Stvarno, kad kažu, onako, ti se ne menjaš, ajde, molim ti. I kad ste videli sebe od pre toliko godina, kako vam je delovalo? Kakvi ste bili? Ovako. Pa dobro, eto, bio sam za 40 godina mlađi, samim tim. Da, i jeste zadovoljni? Pa moram da priznam da jesam. I eto, prosto nije lepo sad ni da se hvalim, ali bio sam zadovoljan s tim kako sam to uradio za to dobu. Sasvim zadovoljan i eto, i tad sam dobro radio. Da, i večeras, evo kao što rekoh, još jedna premijera, još jedna crveni tepih. Reč je o ostvarenju reditelja Darka Nikolića. Videli smo da je u pitanju ozbiljan thriller. Jeste. I vi ulozi negativca. Pa, evo recimo da kažem kontroverznog biznismena. Taj termin je meni fantastičan. On ranije nije, pa i vi ste mladi, ali se ne sećate. To je nekad ranije znalo se
uspešan čovek, biznismen, menadžer, direktor, a ovi drugi su bili to što jesu. Kriminalci. A sad su kriminalci. A sad se stvorio taj eufemizam. Kontraverzni biznismen. E, to je Egran, taj Atanasije, moj kontraverzni biznismen. Posle on ubije, da sad ne prepričavam film, ali ženu od inspektora koja je Ira Jezdić, dragi moj kolega, i skloni se u inostranstvo i posle 10 godina se vraća i sad tu počinje jedan drugog, da tako kažem, pokušavaju da uklone. Eto, to je. Da. I ovo je, evo, pre nekoliko godina, pa to je i relativno novi film Vikend sa Ćaletom, tu ste takođe vi i Jezdić bili partneri. Otac i sin. Otac i sin. Jeste. I ja sam baš srećan što sam taj film snimio i što smo ga zajedno snimili, jer mislim da je to izuzetan film i bila je jako dobra i serija. I ta naša scena, mislim da je bez preterivanja antologijska oca i sina u onoj kućici gde ste vi noćni čuvar. Yes, yes. Da, uživali smo ne samo u filmu, već i u seriji koja se emitovala upravo na našoj televiziji. U poslednjem strelcu je i u glumačkoj ekipi mlada Aleksandra Belošević. Je ovo prva uloga i vi ste baš pohvalili. Jeste, i moram da kažem da je divna i drago mi je da, što imam priliku da kažem. Ja u stvari najviše scena imam sa njom, a da ne kažem jedino sa njom, jedino u finalu filma svi, ali sa Aleksandrom imam najviše scena i zaista sam uživao jer je divan partner, samim tim je meni bilo lakše da uradim taj svoj posao kako treba. Kada dođe tako mladi glumac ili glumica na set, kako se trudite da im olakšate to? Pretpostavljam, ako je debitantsko, onda je to stresno iskustvo. Pa jeste, mislim, svakako, jer ja se setim sebe kako mi je bilo kad sam, eto, i to snimao što sam pomenuo na početku, a i prvi film Vrhovi Zelenogore, kad sam došao, kad sam vidio ko sve igra, mislim, potpuno su mi se noge ocekle. Ali, upravo iz tog iskustva, jer se setim kako je to meni bilo, i onda se trudim i setim se koliko je Bata Živimović bio divan i božanstven prema meni, koliko mi je olakšao taj sam ulazak u film. Tako da... Da, zato što sam htjela da vas pitam. Ovdje se malo borimo sa muzikom, ali lepa je, divna je muzika. Nadam se da će da je kolege utišaju. Samo da onda ili da mi oni pričaju, odnosno ili da ide muzika ili mi. Da. I kažem onda, pošto to iskustvo imam i setim se uvek toga, i onda se trudim da mladim ljudima, dragim kolegama, koleginicama, koliko toliko im olakšam, da im bude lakše kad radim. Da, evo, zamolit ću režiju da utišaju ovu muziku da bismo mogli gospodina Krstovića da čujemo. Ono što mi je... Pitam vas to kako se mladi glumac osjeća, zato što, pomislim, nije lako da se stane u kadar sa nekim ko ima ime, sa kojim u stvari odrastete. Evo, vi ste sada spomenuli kako je bilo vama, ali suštinski vidim da tu postoji solidarnost, da onog trenutka kad zakoračite u te glumačke vode, nekako se međusobno jedni drugi prihvatate. Jeste, suština je, mi ne vođemo odmah, mi odmah se vidimo pred snimanje to, da li imamo probe, kao što smo ovde u ovom filmu Poslednji strelac imali probe, pa smo se sretali, družili. Samim tim je već lakše tim mladim kolegama. A ja se eto upravo trudim da jednim neposrednim odnosom da ih odmah opustim, da se ponašaju normalno, da nemaju nekakav odnos prema meni kao da smo... Mi smo kolege prosto. Da se ne uplaše toga. Te vaše pojave u prethodnim filmovima, pozorišnim predstavama i uopšte u medijima. Imate jedan važan jubilej. 25. marta obeležit ćete 30. rođendan predstave Ljubavnu pismu u Ateljeu 212. Drago mi je da to pominjete. Da. Kako izgleda sada ta predstava koju je režirao Branko Kičić pre 3 decenije? Koliko se promenilo od onog početnog? Pa znate šta, ja mislim da se ona, sem što smo se mi promenili, jer to je 30 godina, eto, ja sam tad imao 44 godine. Sad imam toliko za 30 godina, plus 30. Sad zamislite vi, evo, mi smo se promenili, ali mi smo se trudili da držimo predstavu, da je čuvamo
jer smo je i voleli. Mi se među sobom volimo, mi se među sobom poštovamo. Mi među sobom, evo, po 30 godina i dalje, evo, prošlog meseca kad smo imali predstavu, pola nas, onaj koji nije na sceni, stoji i gleda šta radi kolega. To je potpuno nestvarno. Obično ljudi odigra svoju scenu, odu u garderobu, ne gleda. Mi posle 30 godina gledamo šta ko radi, smijemo se, uživamo i tako dalje. I, kažem, mi smo čuvali tu predstavu, a meni je ona dragocena, jer je to u stvari prva predstava. Ja sam ranije, do Ljubavnog pisma, prvo bio samo na filmu i igrao sam vrlo malo u pozorištu. A od Ljubavnog pisma, znači, evo, pre 30 godina, baš onako sa tom predstavom sam ušao na najljepši način u pozorište i neprestano tih 30 godina i za njih imam po 5-6 naslova koje igram. Tako da, stvarno, zahvaljujući pismu mi je otvorilo velika vrata. A u oktobru smo igrali tu istu pismu 350. put. Da, čuvali ste. Vi predstava čuvala i publika činjenicom da je praktično nemoguće naći kartu. Evo, ja sad računam da li sam zakasnila sada za ovaj 25. mart, ali evo, proverite, Atelje 212, pa proverite. Nema šanse, zaista. Nema šanse. Kako izađe repertoar? To je pogotovo što danas može da se i elektronske kupe karte. Kako izađe za sat vremena se proda predstava, što je fantastično. Da, ali tako i inače sa mnogim i pozorištima i sa pozorišnim predstavama. Šta nam to govori? Pa ljudi, mislim, ja ne kažem da su želi, jer je, evo, tih 30 godina koliko igramo, znači ja sam baš non stop u pozorištu. I verujte mi da vrlo je malo predstava koje nisu pune. Eto, imam sreću da igram i opet u jednom hitu, to je u Zvezdari, Bajka u pozorištu. To je kako izađe, to se prodaju karte. I radost je. Evo vidim u ateljevu sad, kako gledate repertoar, kaže prodato, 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 prodato. Ili manje od 10% mesta. Ili manje od 10% mesta, da. To je najčešće što možete da radite. Ljudi su ipak shvatili da je to, znate, televizije ima puno, ima svega. To je činjenica kao nikad ranije. Filmova, ali pozorište, pozorište živa. Živa stvar, živa priča. Da, to je iskustvo koje se u stvari ne može porediti ni sa čim drugim. Tu katarzu koju tu doživimo, to čini se da ne možemo ni kroz jedno drugo umetničko delo, pogotovo ne ukoliko sedimo kod kuće i da gledamo. Kad već vas to pitam, evo, počinje proleće, počinje sezona, jel to znači da se sad iseljavate iz Beograda i odlazite na ono vaše divno skrovište? Ne, da, ja inače, da nije bilo ovih obaveza nekih koje sam imao, ja bi već bio tamo, pa onda dođem kad imam obaveze snimanje predstavu, dođem u Beograd pa se vratim, ali evo sad već, evo, ovo danas dolazim ka vama na ovo snimanje, gostovanje i vidim kakav je divan dan i odmah pomislim kako je tamo. Da, e pa tu je Dunav, čeka vas. Čekamo vas i mi za godinu dana, ali ko zna, možda i do tada. Bože zdravlje, u junu se vidimo. Ivanka, ja dolazim oko dva. Važi, hvala mnogo, bit će mi zadovoljstvo. I vama, pozdrav vašeg gledalca. Hvala što ste ovoga jutra bili sa nama.